najlepše Andersenove bajke. Mala sirena. U davna vremena bila je jedna mala sirena s plavim očima i zlaćenom kosom koja je živela na dnu mora u veličanstvenom dvorcu od sedefa i korala. Iako je imala sve što jedna sirena poželiti može i glas tako umilan da su se čak i stene zaljubljivale u nju, ona je uvek bila tužna. Mala sirena je izgarala od želje da upozna svet ljudi. Njen otac, kralj mora i njenih 5 sestara uporno su joj govorili: "Mala sireno, kud toliko žuriš? Upoznaćeš ljude za kojima žudiš." Mala sirena nije, međutim, mogla da dočeka kad će isplivati na površinu i istražiti nepoznat svet. Kad je navršila 15 godina, otac joj dopusti da ostvari svoj davnašnji san. Srećnija no ikada, mala sirena se vinula iz dubina ka ustalasanoj površini mora i izronila kraj veličanstvenog jedrenjaka. Morski povetarac nosio je veselu muziku, a svetla broda ukrašenog za zabavu belasala su se na talasima. Na pramcu je stajao jedan elegantan i nežan mladić zagledan u pučinu. U srcu male sirene istog časa se rodi ljubav prema njemu. Rumeno nebo u smiraj dana na jednom pomračiše crni oblaci, a jak vetar zaduva i uzburka more. Udarila je strašna oluja. Munje su parale nebo, a talasi su tako silovito bacali brod da on na posledku prepuče i poče da tone. Svi putnici sa broda upadoše u vodu, a mala sirena uspe nekako da zgrabi princa koji je obeznanjen ležao na parčetu olupine. Sirena ga zatim svom svojom snagom odvuče do obale i nežno ga položi na pesak. Čak i u nesvesti princ je izgledao iskreno i hrabro, a mala sirena nije mogla da odoli, već mu je spustila nežan poljubac na čelo. Odjednom je začula glasove i ugledala neku devojku kako im prilazi, pa se žurno sakrila iza stene. Ugledavši obeznanjenog princa, devojka stade da doziva u pomoć. Njena vika probudi mladića koji otvori oči i nasmeši se devojci, verujući da ga je ona spasla. Kad se vratila u morske dubine, mala sirena postade još setnija i tužnija. Nikako nije mogla da zaboravi princa i dala bi sve na svetu da može da postane ljudsko biće i bude s njim. I tako je jednoga dana otišla da zatraži pomoć od strašne morske veštice, koja joj reče: "Čaroban napitak mnoge će ti dati, al glas svoj mili moraš mi podati. No ako te princ ne uzme za ženu, u morsku ćeš se pretvoriti penu." Mala sirena pristade, pa popi grozno gorki napitak. Na to je spopadoše strašni bolovi i rep joj se pretvori u lepe noge. Mala sirena brzo otpliva do mesta gde je posljednji put videla princa i pre nego što je izašla iz vode, ugleda ga kako ide ka obali. Princ je zapravo svakog dana dolazio tu da se šeta, u nadi da će sresti devojku koja ga je spasla. Mala sirena je gorela od želje da mu kaže kako ga je ona spasla posle brodoloma, ali nije mogla, jer bila je nema, kao riba. Njih dvoje su se sporazumevali osmesima i gestovima i tako se sprijateljiše. Princ pozva malu sirenu da živi u njegovom dvorcu, zavolevši je kao sestru. Nedugo potom u goste im dođoše kralj susedne zemlje i njegova lepa kći. Na svoje iznenađenje, princ u njoj prepozna devojku koju je posle brodoloma ugledao na obali i istog časa je zaprosi.
dođe i dan venčanja. Na raskošnom brodu ukrašenom za tu priliku prirediše veliko slavlje. Kad je sunce bilo na zalasku, mala sirena, koja je tu bila zajedno sa ostalim zvanicama, nagnu se preko palube i ugleda svoje sestre koje su je dozivale iz mora. Kosu svoju veštici dadosmo i nož ovaj od nje mi uzesmo. Princa moraš njime ti ubiti, u penu se nećeš pretvoriti. Ali mala sirena nije imala srca da učini to što su sestre tražile od nje, već se bacila u talase i pretvorila u morsku penu. Ćeri vetra se sažališe na nju, pa je podigoše iz mora i odnesoše sa sobom na nebo. I tako je plemenita mala sirena provela ostatak života, ćerlijajući kao blag vetar preko mora i gledajući sa visina na svet ljudi.